a u nastavku slušamo neki drugi izlaz. Malo ozbiljnije pitanje, kako pomoći nekome kome život odmaže. Odgovara RD Vuk Cvetković, VU069. Pa ovako, zavisi u kom je stadijum anksioznost ili depresivnost. Pošto su specifični poremeći, a u anksioznosti inače sama po sebi sadrži dozu depresivnosti. Kad odmažu životne okolnosti, naprimjer ako se radi o odmaganju u smislu materijalnom, da osoba nema novca da plati seansi i takve stvari, postoje ti državne ustanove, brate, uzmeš uput, oni te pošalju kod psihologa, ne znam, koji radi u domu zdravlja ili ne znam, ako je dete školski psiholog i tako dalje, koji može, eto tako, free, skroz da radi, ima studentskih ovih savjetovališta. Znam da je to okej za studente, ajde, studenti uvek mogu da idu gratis, pošto se radi volonterski, mislim da se ni psiholozima tu ne plaća, pošto oni, znaš, kao rade gratis, volontiraju. Ali, što se tiče drugih životnih okolnosti, sad ništa mi ne pada na pamet striktno šta bi moglo da ometa rad. Ali, brate, mislim, koji uvek, postoji ti kao državni psiholozi i psihoterapeuti kod kojih može da se ode psihološki savjetnici kod kojih može da se ode i gratis da se razgovara, znaš, onako bez plaćanja, tako da eto, tako može da probi. Mislim, sad ne znam šta si baš mislio pod kad odmažu životne okolnosti, ali eto, to je meni palo na pamet, tako da slobodno tražite pomoć, odete kod vašeg izabranog lekara, tražite uput za psihologa, on vam da uput za psihologa koji radi u državnoj instituciji i tako se ne plaće i tako se funkcioniš. Tako da, to je moj savjet. Hvala puno, Vuče.